Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo sos od pečuraka. Za to nam su nam potrebne normalno pečurke, neutralna pavlaka pola litre, dva čena belog luka i jedan ovaj kačkavalj, kažem ovaj u listićima, trapist ili već kako ga kukrsti. Tako da prelazimo na pranje pečuraka i sitno sackanje. Pošto su ovo sitne pečurkice, ovog puta ću koristiti i ove mokice. Iako znate da ja to uvek bacam. Idemo na pranje. Pečurke su oprane, proceđene i sad prelazimo na timelapse. Idemo, seckamo ih i odmah ređemo, ono ih bacamo u tiganj. I evo, da vam kažem, vidno sam se smorio s ovim sitnim pečurkama. Ne znam što sam uzao sitne. Lepo uzmiš krupne pečurke, 50 komada, za čas posle, tras. Ovde sam se ožučio. Pečurke su iseckane. Ide malo ulja. So. A vidite. So, da bi pečurke ispustile vodu, onda sklonimo poklopac, da voda ispari, da se uprže i onda ćemo baciti dva čena belog luka i onda sve ostalo, mislim, pavlaka i sir za kraj. I evo ga. Pečurke su na ringli. Sipamo ulje. I sipamo, posolimo. Varačno to promešamo, ringla će da se zagreje. Ona će ispustiti vodu. Pa će onda kad ispuste vodu, da se uprže i kao što rekoh, posle toga dolazi beli luk. Vidimo se malo kasnije ovdje. Evo, vidite, pečurke polako puštaju vodu. Ja ovo poklopim. Mešat ću, neću snimati timelapse, nema potrebe. Ubacit će se kad bude upadao beli luk unutra. Evo, voda je polako uparila. Još i ima. Vidite da pečurke polako menjaju boju. Ja sad nam zakad očistim dva čana belog luka. I da ih ubacim ovde da daju aromu. Da zamirišu. Gasit ću ovaj aspirator. Evo ovako, dva čena belog luka. Sad skim solid i krupno. Čim padne u vrelo ulje, odmah daje miris, odmah daje šmek. Znači, za mene je beli luk numero uno, što kažu Italijani. Najbolji začin. I po zdravlju i po šmeku. Ovo ćemo sada propržemo još jedno 2 minuta. Ovo što vidite, to je sad ulje. Tu ću uzeti ubrus, pa ću pokupiti više te nas neće. Ne potrebno da krivo masti. Tako. Tako da ovo sad nek se prepravlja. Ubrus mogu kašikom, kako god mogu ovako, samo da nagnem i da izvedim sa kašikom. Ništa. Javljam se kada bude ova pavlaka neutralna ustakala unutra. Vidite, pečurke su se pretvorile u ništa. Uzijemo neutralnu pavlaku i nalivamo. Ringu smanjimo sa 3 na 2. Promješamo, pustimo da se ovo krčka, umeđu vremenu ubacimo malo suvog začina, ili vegeta, malo bibera, ja,
Nećemo pretjerivati s piperom. Kako izgleda kad pretjeraš. To izmješamo. I uzimamo ove listiće trapista. Koji mene užasno nerviraju dok ih oslobodim od njih testice. Ja ne znam ko je ovo smislio ovako da pakuje. Uf. Ne znam kako bi mu dao. Kako bi ga kaznio za ovo. Takva glupost. Katastrofa. Treba će nam jedno 5 listića. Tako da ću ja njih da cepkam ili ih, to jest kad uspijem da ih oslobodim naravno, ubacivat ću ih unutra. A ovo ćemo u timelapsu pratiti. Ja, vidjeli ste, ubacio sam 6 listića, ili ih je toliko u pakovanju, neće da smeta. Ovo je otprilike gotovo. I još zaboravio sam da najavim parmezan. Znači kesica je 40 grama, mi ćemo baciti nekih 25. Jer ne treba pretjerivati. Ima pa daj. Drugo je kačkava, drugo je parmezan. Parmezan je onako malo jači. Još imamo da zgusne ovu situaciju. I ovim putem naš sos od pečuraka u najotavnoj pavlaci privodimo kraju. Vidjet ćemo se na odjevne špici. Evo ga, naš sos od pečuraka u neutralnoj pavlaci i još nekim džakonijama koje su dodate je gotov. Evo, palit ćemo blic da se bolje vidi. Tako da vam preporučujem da napravite ovako nešto, nema potrebe za mesom. Verujte mi, ovo je ukusno, odlično. Možete sa krompirom, bar vi možete sa testeninom, ja ću sa testeninom. I to je to, ne bih vas više zadržavao. Komentarišite, zapratite, lajkujte. Do sljedećeg videa. Veliki pozdrav!